Da pričamo i sa našim prvim gostom ovoga jutra. Tu je Ljuborad Stevanović iz sektora higijene javno-komunalnog preduzeća Medijana. Dobro jutro, dobrodošli. Da. Ja sam u najavi jutarnjeg programa rekla da ćemo govoriti upravo o gorućem problemu u Nišu, ne samo u Nišu, nego i u mnogim drugim gradovima i opštinama u Srbiji, a to su psi lutalice. Na gradskom veću ponovo je vama poverena uloga da vodite računa o zoohigijeni. I da li ima pomaka u tome, koliko mi znamo, kako su bar najavljivali gradski većnici i čelnici, da traži se lokacija za izgradnju azila. U tome se sporo napreduje jer niko od sela u selima ne želi da mu azil bude nešto u blizini, pa je tu malo poteškoće oko pronalaska azila. Dokle se stiglo sa tim? Pa je ovako, prvo pitanje će bilo pitanje azila. Mi smo pred 20 dana imali jedan sastanak sa gradskim većnikom Jovanom Stojkovićem, koji je inače resorno zadužen da radi na toj problematici. Ja moram da kažem da je to prvi put nešto konkretno o čemu smo razgovarali. Video sam jednu veliku želju i raspoloženje grada ovom prilikom da se konačno uđe u rešavanje tog problema. Rečeno je da u nekom početku ima nekih 40 miliona dinara, znači prvi put se cifra pominje. I otprilike neka ideja je da taj azil bude nešto poput azila u Zrenjaninu. Znači, takav neki projekat bi trebao da se uradi. Kakav je to azil? Pa da vam kažem ovako. Azil, kad razgovaramo o problemu pasa lutalica, ja samo želim da kažem i dobro da kažemo građanima, pre neki dan je bio gradonačelnik Novog Sada i rekao je da oni imaju velike probleme. Naravno, i novinarka ga je prozvala da oni imaju oko 3000, naravno oni ispravio, ali samo za 500 je rekao 2500 pasa imamo, iako imamo azil. Ja želim samo da kažem da je azil nešto što samo košta u investiciji, u izgradnji, nego i želim da kažem da mi moramo da se pripremimo i taj azil, kako je rečeno, da bi mogao ove godine da bude završen. Ali vi ste u najavi lepo rekli da je pitanje lokacije. Neke lokacije koje su pomenjene ranije su sporne i sada se traži lokacija, ali bi otprilike to moglo kao u najavi da se ove godine radimo. Jer tim ja želim da kažem da mi moramo i dalje da radimo na ovaj način kako sada radimo. To je program kontrole smanjenja populacije napuštenih pasa i mačaka, bez obzira što i kad se azil izgradi da radimo. Znači, još 7 godina je bilo dogovoreno da posle stupanja zakona o dobrobit životinja radimo na ovakav način, program kontrole i smanjenja populacije, da bi se smanjili broj pasa, jer upravo želim da kažem da u jednom azilu, evo, poput njihovog, oni i dalje imaju probleme. Čak rečeno je 2500 pasa na ulici. Imaju i veliki broj ujeda. O Novom Sadu pričam. Znači, već imaju velike probleme, iako imaju azil. Ono što mora da se zna da u azilu, da vam kažem, možete da držite isplatljivo, da tako kažem, ajde, negde oko 500 pasa. 1000 pasa je vam je dnevno 1000 eura. Većnik je govorio da je nešto oko 3 evra dnevno za jednog psa, hrana. Da, kažem, većnik je govorio 3 evra, a ja kažem 1, 1,5. Pa vi sad pomnožite 30 dana, ako imate 1000 pasa dnevno po 3, to je 3000 evra. Dnevno pa puta 30 dana, to je 90.000, pa puta 12 meseci. Zamislite koliko to košta. I to hoću da kažem da građani treba da shvate da prvenstveno moramo kroz ovakav jedan program, gde i prihvatilište i dalje mora da postoji još 2 godine. Tako je bilo predviđeno. Posle usvajanja zakona o dobrobiti životinja, bilo je predviđeno da 7 godina to prihvatilište ovako kako je sad radi, na ovakav način ga na kakav radi, kako radi sada. I da naravno izgradnja azila, gde bi se, recimo, u nekom početku, ako bi se evo završio ove godine, da može da se smesti na 200 pasa, ali trajno. Znači, prihvatilište dalje radi, iduće godine 200-300, znači sedno 500-600 pasa u jednom prihvatilištu je i prihvatljivo što se tiče i finansijskih troškova. I samo je to način, da vam kažem, da se mi rešimo kao najvažnijeg problema, a to su psi lutalice. To su psi lutalice. Međutim, moram da vam kažem, pošto, eto, sticam okolnosti u tom poslu sam već duže godina,
Problem je nastao 2008. i 2009. godine. Zoo služba, verujte mi, da te godine u čekavanju zakona o dobrobiti životinja bili su veliki pritisci na lokalnu vlast sada, tako da se vrlo malo radilo. Jedino kad je bilo proglašeno besnilo. Tako da, ja mogu da vam kažem, kad smo počeli da radimo po ovakvom programu o kontroli 2010. godine, mi smo imali 5000 pasa na ulici. Da nije bilo toga, mi bismo danas imali 15.000 ima. A mi po nekoj našoj proceni imamo 1.000-1.500. Znači, većnik je rekao dve. Pa dobro da vam kažem, većnik je rekao dve. Mi smo razgovarali, ali i mi smo rekli, ipak da vam kažem, mi imamo saznanje. Zato što mi se krećemo na svim lokacijama naše ekipe. Mi procenjujemo ovako da u Nišu 100 lokacija ima. Mislim da je to sasvim dovoljno. 100 lokacija, pa neka bude i 10 pasa. Po 10 pasa na tim lokacijama kako se oni kreću, a to nije malo. Ide 5, 6 i tako dalje, ali neka ih i 10, to je 1000. Neka bude i 1500 i tako dalje. Ali neka bude i 2000, da vam kažem. Ali, vidite, mi nemamo azil, a imamo već 2000. Treba da smanjimo broj pasa i da gradimo azil. Znači, i dalje sprečavamo razmnožavanje, njihova agresivnost se smanjuje, da gradimo azil, da trajno smeštamo, paralelno da radimo. Znači, smeštamo azil trajno određeno, ali radimo i ovo, kako se sad inače radi, ovo što sada radimo, to je znači ovo hvatanje i kompletan veterinarski tretman i vraćanje na terenu za jedno uroku 30 dana. Dobro, o tome ćemo malo kasnije. 415-0703 je broj ovde kod nas u studiju Zone Plus. Govorimo o problemu sa psima lutalicama, odnosno prihvatilište, gradnje azila, gde ima najviše pasa lutalice, da li ste primetili i šta je vaš predlog. Izvolite, javite se 415-0703. Ovde kod nas u studiju je Ljuborad Stevanović iz javno-komunalnog preduzeća Medijana. Većnik je upravo govorio da kada je bilo reči i razgovora sa nekim selom, da li je čini mi se Gornje Međurovo, u vezi sa lokacijom, i to čak ne bi bilo u selu, nego negde možda tu na ne znam koje udaljenosti, oni su zapretili da će blokirati autoput. Dakle, niko ne želi da ima azil u svojoj neposrednoj blizini. Tako i jeste problem prvenstveno naći lokaciju. Samo ću vas zamoliti da to prokomentarišete nakon uključenja, da gledalac ne čeka. Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama? Izvolite. Gorica je sa vama. Kažete. Slušam vaše gosta, pozdravljam vašu televiziju i htjela bih nešto da kažem, pošto čujem gospodin kaže da treba izgradnja azila i to. Pa pre nekoliko godina smo mi imali neku izgradnju azila. I ne vidim šta je tu urađeno, da li je nešto urađeno, pričalo o tom azilu na svim televizijama i sad opet nema azila i opet treba nešto da se gradi. A kućiće u gradu, u okolini, evo recimo oko moje kuće ih ima bar 20. Gde ste vi? Koja lokacija to otprilike? To je Kalač Brdo Durmitorska gore. Ima ih 20 ispred kuće. To je strašno. Jel u nekom periodu godine ih ima više, leti, zimi, u proleće? Evo ima ih zimi, ima velikih, 4-5, a malih, ne znam se broj. Tako, hvala vam. Hvala puno, Gorice, na uključenju. Dakle, Kalač Brdo jeste jedna od problematičnih. Gospodja, vratno misli na izgradnju prihvatilišta koje smo izradili pre 4-5 godina, ali i pre 2 godine smo radili proširenje kapaciteta za 100%. I ja mogu da vam kažem da je to prihvatilište sasvim korektno. Znači, poseduje sve ono što je bitno i važno. Znači, koliko je kapacitet prihvatilišta? Pa da vam kažem, mi imamo 26 kaveza, znači u dve kolone. Mi možemo da smestimo preko 120 pasa. Ali suština je u tome da mi sada ne radimo na trajnom čuvanju. Po ovakvom programu po kome sada radimo, mi kad pse smestimo u prihvatilište, izvrši se pregled, znači da eto kažemo šta se radi, čišćenje od parazita, onda se vakcinišu, sterilišu, obeleže psi, registruju se, znači ukoliko nije poznat vlasnik, ukoliko je poznat vlasnik, on se poziva da dođe da preuzme, s tim što ćemo govoriti o novim odlukama koje će sankcionisati sada takve pojave. I naravno postoji prostorija za oporavak pasa koji se sterilišu, onda se posle toga smeštaju u posebne kaveze i nakon 25-30 dana ne forsiramo, ne žurimo, znači želimo
da se psi oporave i da onda vraćamo tamo na mjesto na kome smo ih i uhvatili. Dobro, da li je isti takav princip i u drugim evropskim gradovima koje su rešile taj problem? Svuda pa da kažem, ja ne mogu da govorim za neke u inostranstvu, ali mogu da vam govorim za Kragujevac. Evo, Kragujevac radi to, ali Kragujevac to radi, da vam kažem ovako, jedno 15 godina već tako radi. Ali Kragujevac je to počeo da radi kada ima jednu početnu poziciju. To je ono što sam malo pre rekao. Kad su oni počeli da radi, ja sam bio tamo, oni su imali mali broj pasa. To vam je kao kad bismo imali jedno 200-300 pasa sad u Nišu, 300 pasa, 400. Neka bude 500 za Niš, to nije mnogo, i da vam kažem. I krenemo da radimo ovako, mi sprečavamo njihovo razmnožavanje. Ovi 500 imaju svoj, znači, neki vek, tako da je. Znači, tu su i onda imate uvek čistu situaciju. Mirno oni dnevno jedno uhvate, dva ili tako, znači znaju gde i imaju jedno dobro stanje. Međutim, ja sam rekao, mi imamo 5000 pasa koje da nismo radili kako smo radili. Mi smo 15.000 sada imali, verujte mi. A mi smo to sveli na 2.000. Znači, hoću da vam kažem. Tako da, nije dobro. Meni je žao stvarno zbog svega ovoga što se dešava i ovih ujeda, mislim, strašno je to. Ali ja sam rekao šta je realno. Ne želim da znam grad šta realno može da uradi. Kamo sreće da taj azil bude u što kraćem roku i tako dalje. Pozivali smo i ranije godine, obećavano i ranije godina. Mi smo prosto tu nekako između, jer na jednoj strani je zakon o dobroj životinji koji štiti životinje, tu i duša zaštićena koja apsolutno traži poštovanje zakona, što je sasvim logično. Na drugoj strani su građani koji imaju problema velikih, vi ste svedoci toga. Mi smo tu negdje između da imamo to stanje kako imamo u gradu, nasledili smo ga i sada mora da budemo strpljivi, ali moja prognoza je ovako, ako mene, ja mislim za jedno 2 godine biće, znači, možemo da čekamo znatno bolje stanje. Uz napomenu da se uradi azil, a i da prihvatilište radi i azil da krene da radi, da trajno smešta određeni broj pasa, jer mi bismo u takvoj situaciji, da kažem, znajući lokacije na kojima je najveći problem, znači gde su najveći problemi, mi bismo prioritet bi bio te lokacije i onda te pse smestimo trajno, njih više nema i sada idemo polako periferno i tako dalje. Dobro, 415-0703, pričamo o problemu pasa lutalice u Nišu. Sa nama je Ljuborad Stevanović iz javno-komunalnog preduzeća Medijana. Govorimo o lokacijama, evo gospođa kaže da ih na Kalač brdu jako puno ima. Ja bih voljela da vas nakon emisije povedem ovdje kod nas iza televizije na Starom groblju. To je toliki čopor da oni jedni druge grizu. To je zaista strašno i čuti i vidjeti, a da vam ne pričam za ljude koji tu prolaze. Krajem prošle godine jedna devojčica, srednjoškolka, je iz ujedana tu kada je prolazila. Dakle, koje su lokacije najudarnije i da li vi tu zapravo pa evo ovako, ovo što je gospođa rekla, mi se slažem se i mi znamo za tu lokaciju. Ono što ja mogu, mi ćemo poslati ekipu već danas ili najkasnije sutra, ako nisu već izašli i da imaju neki program već danas. Znači, to mi je poznato, Staro groblje je apsolutno poznato. Evo, mogu da vam kažem, kada će, mi to znamo. Da vam kažem, mi smo tu, da ne kažem, eto, nekih ima i 15, 7, 8 pasa, siguran sam, imamo evidenciju da smo ih nekoliko puta hvatali. Čak što više, imamo, da smo akciju izvodili jedno, 2-3 puta zajedno sa komunalnom inspekcijom opštine Palilula, oni su svedoci toga, ali činjenica da jedan broj pasa tih koji su tu na toj lokaciji Starog groblja nismo mogli i prosto ne možemo, jer došli bismo u sukob sa određenim brojem građana u tom gornjem delu koji ih štite. Znači, mi smo izbjegli taj sukob, znači prosto ih štite, hrane ih, i to je ono što je u svemu ovom o čemu pričamo. Znači, imamo i oni koji pogrešno rade, misle da je to i čak što više mi takve pse ne možemo. U redu, mi ćemo ih ponovo pustiti, ali sterilisat ćemo ih, vacinisat ćemo ih i tako dalje. Bar ćemo to da uradimo, pa neka posle i idu. Međutim, imamo sukobe, imamo problema, pa ovako da vam kažem, sigurno na jedno 50 lokacija u gradu gde ovako periferno oko tako nekih objekata, ali i u stambenim blokovima gde obično uvek ima oni koji ih čuvaju, koji vole to kao, ali ne bi da oni to uzmu i da čuvaju u svojim domovima, u stanovima ili kućama, nego je to u dvorištu gde oni prave problem i napadaju, i onda se ljudi javljaju i mi prosto ne možemo. Na jednoj strani su oni koji žele da ih zaštitimo, a na drugoj strani koji nas sprečavaju. Tako da je bilo vrlo, vrlo neprijatnih situacija.
Dobro. A što se tiče lokacije, rekli ste, pa mi znamo, tačno znamo gde je, naročito pored Nišave, psi idu tamo gde ima hrane, ima ih periferno, prosto nema pravila i prosto mogu da vam kažem da ih ima na celoj teritoriji grada. I periferno, da li je to Branko Bjegovi, da li je to Vrežina gore, da li je ovo Kalačbrdo što smo rekli, da li je Deliski Vis gore i tako dalje. Oni su tu negde da ove priđu da ima hrane, pa onda prave tu šetnju periferno i tako dalje, ali kažem, ima ih i u centru grada. Kažem. Mi smo imali prilike nekoliko puta da intervjušamo za vreme Skupštine, zato što ih ima po 5-6 ispred Skupštine u Nikole Pašića, znači u onom parkiću i tako dalje. Ali verujte mi, neke pse hvatamo po 10-ak puta i hvatamo. Znači, prosto je takav program, tako mora se radi. Mi imamo nadzor nad tim poslom i naravno ne želimo da uradimo ništa što je van zakona o dobroj životinji, jer ne želimo ni sebe, ni preduzeće dovedemo u nezgodnu situaciju, ni ljude koji rade, naravno, zakon štiti i tako dalje. Ali... Grad je milione isplatio na ime odštete od ujeda pasa lutalica, pa zar ne mislite da taj novac koji je isplaćen mogao je da se iskoristi do sada da se izgradi taj azil? Kao da se više isplati gradu da isplati odštetu nego da skupi i da jednostavno se izdvoji kredit ili šta već da se završi s tim problemom, jer čini mi se da kogod da tuži na to ime da i dobije odštetu. Pa jeste ovako da vam kažem, možda nisu to cifre kojima može da se gradi azil, ali sigurno bi doprinjele. Pa vesti godinama unazad. Jeste, slažem se. Da vam kažem, evo ovako, pa jeste, ali da vam kažem, obećavano je. Ja sam zato i rekao, ja sam prvi put vidio gradsko rukovodstvo da iskreno to želi da uradi i tako dalje. Bila su obećavanje i ranije. Mi smo to želeli. Pa kamo sreće da smo radili to pre 4-5 godine kada je prvi put ozbiljno razgovarao. Ne bih mogao da kažem u kabinetu kog čoveka i tako dalje. Ali da vam kažem, to je bilo pre 4 godine. Pa da smo mi to tada uradili, mi bismo već imali jednu sasvim drugu situaciju na javnim površinima kada se tiče pasa lutalica. Tako da, prosto eto, čekamo i mi da vidimo kako će to da se, šta će tu da se dešava. Ali kad se tiče oštetnih zahteva, evo ja želim da vam kažem ovako, da smo mi prošle godine, to je bilo tako skoro 2014. godina, znači platili 4 miliona dinara. Kao javno preduzeće, vi ste rekli grad. Ja ne znam grad koliko je, ali ja znam da smo mi dali oko 4 miliona. Ako vam kažem da program kontrole populacije napuštenih pasa i mačaka na godišnje nivou je 8 miliona. Od tih 8 miliona mi 2 miliona moramo da damo, odnosno da damo veterinarskoj stanici ili onoj instituciji veterinarskoj koja se bavi, odnosno koja je dobila antene da radi veterinarske tretmane, nama ostaju 6. Ako od tih 6, 4 damo po osnovi odštetnih zahteva, nama ostaju 2 miliona. Mi smo pravili računici i moram da vam kažem, za 2014. godinu javno komunalno preduzeće Midijana za rad zoohigijenske službe nije dobilo ni dinar, ni jedan dinar. Znači, posljednje plaćanje u 2014. godini bilo je negde u 10. mesecu za 2013. godinu. Prema tome, mi smatramo da se maksimalno angažujemo, da to sve što radimo, radimo korektno i tako dalje. I prosto nudimo, ako grad ima rješenje u smislu da tu delatnost može da poveri nekom koji bi gradu pomogu u smislu angažovanja nekih nevladinih organizacija ili tako nekih društva koje mogu i finansijski da pomognu nekim sredstvima iz inostranstva i tako kako se inače priča, onda mi nemamo ništa protiv da se ta delatnost poveri nekom drugom i da se napravi jedno preduzeće i tako dalje. Jer ovako ste čuli, znači, matematiku i prosto i mi 8 miliona i u redovnom pravom, da 2 miliona od 6 miliona nama, 6 miliona kad podelite sa cenom rada koja je ekipe cele, mi možemo da radimo 9 meseci. Znači 9 meseci, a 3 meseca ne možemo da radimo jer nema prosto para. Ali da vam kažem, Medijana smatra i shvata da je to poverena delatnost i poverenu delatnost mi ne smemo da prekinemo i mi nikad nismo prekidali, uvek smo radili. Dobro, jasno. Vi o tom problemu, koliko vam fali, razgovarate sa nadležnima u gradu, je li tako? Mi ono što vidimo na ulicama jeste ono što vidimo i na to ne može se žmuri. Prosto mnogi ljudi
su u opasnosti. Rekli smo, dakle, šta je posljednja informacija za lokaciju za azil? Ljudi neće u svojoj blizini da se nalazi azil. Kako ćete da nađete tu rešenje? Pa ne znam, Većnik je bio sazvao jedan sastanak na kome smo bili mi iz Medijane i bili su ljudi iz društva za zaštitu životinja, nekoliko društava. Bili su iz veterinarske stanice i da vam kažem, taj sastanak, to je vrlo lepa informacija i dobra informacija i da će Bog da se to tako i uradi i reši, ali on je želeo da mi čujemo, da od nas čuje neki predlog i tako dalje. Međutim, mi nismo mogli da kažemo, to je Međurovo bilo pominjeno, tačno je to, pored Nišave tamo taj prostor gdje su na igralište i tako dalje. Međutim, to je bilo priča i pre 3-4 godine, ali je to od toga se odustalo. Sada se traži neka druga lokacija i prosto nismo pominjeni ni jednu lokaciju. Mi imamo neka saznanja, ali ja ne bih volao ovako da ne preduhitrimo i da eto, tako kažemo javno, ali intenzivno se traže nadležne službe u gradu, uprava za komunalne delatnosti, energetiku i saobraćaj i uprava za planiranje su dobile zadatak da rade na iznalaženju takve lokacije i ja verujem da će to, jer očigledno ovo što ste vi rekli, stvarno je više nepodnošljivo i mi imamo velike pritiske, velike probleme i verujte mi da ćemo mi najviše da se radujemo da se krene sa tim. Dobro. Za kraj, rekli ste neke su nove odluke. Tako je. Jel možete samo kratko da nas... Pa mogu da vam kažem da, evo, mi smo dve odluke iz delokruga rada za higijenske službe su donešene, ono gradsko veće je donelo, treba skupština da donese i naravno te odluke će nakon 8 dana od dana objavljivanja u službenom listu grada Niša važiti, a postojeća odluka o postupanju sa psima i mačkama i psima, lutalicama, prestaće da važi. Dobro, koje su odluke? Pa da vam kažem, prva odluka je odluka o mestu i načinu izvođenja pasa i mačaka lutalica na javnim površinama za grad Niš i druga je odluka o komunalnoj delatnosti zoohigijena na teritoriji grada Niša. Znači, prva je ta koja definiše mesto i način gdje mogu psi da se izvedu, kako mogu da se izvedu, šta je obaveza vlasnika pasa i tako dalje. Šta je tu obaveza preduzeća koje treba da obezbedi prostor. Vi imate tu dve lokacije, tri lokacije. Evo, tri lokacije, znači u smislu da lokacija, svaka lokacija, znači kad se pas može da se izvede, ako ima i ako je opasan pas da ima tu korpicu. Mora da ima korpu i na povodcu, samo uveče. Da, i da. Znači, imate drugu lokaciju, to je u okviru nekog parka, ali ako je u okviru nekog parka, onda on može slobodno da se pusta samo noću, znači od 9 do 9 ujutru. I imate treću lokaciju gdje pas slobodno sme da se pusta, tu lokaciju nemamo. Mi nemamo ni ovu sada. To treba da se odredi i da se definiše deo neke javne površine u nekom parku ili tako. I ovaj koji će biti, znači, prostor koji apsolutno može u svakom trenutku da se koristi. I ova druga odluka treba da definiše, znači, rad zoohigijenske službe. To je u stvari ovo što sada radimo. Ko vrši nadzor i nad jednom i nad drugom odlukom vršit će komunalna inspekcija, naravno i komunalna policija. Kazne su, da vam kažem, za fizička lica i kod jedne i kod druge odluke od 5.000 do 30.000 dinara i za pravna lica od 50.000 do 500.000. Tako da ono što sam ja vidio, ja sam učestvovao u izradi tih odluka, znači mislim da neke stvari će urediti kompletnu tu problematiku, doprineti rešavanju nekih problema jer oni postoje. Primjer, radi samo, dođe neko i sada u domi psa. Mi imamo pojedinci u gradu, da vam kažem, koji su 10, 20. Ako vam kažem da postoji neka evidencija i da su pojedini likovi i po 200 pasa udomljavali, a iste te pse pustali na ulici, znači i to oni u redu. Na ovaj način, ovom odlukom vi ne možete, ako ste vlasnik, to će pas će se čipovati na vaše ime. Vi ste vlasnik, ukoliko ga ponovo uhvatimo, vi ćete snositi odgovornost. Pričat ćemo o tome svakako u nekom drugom prilikom. Dosta toga se i promenilo. Vama hvala puno. Kreće se. Mislim, evo, krenuli smo i sa tim odlukama i ovo ozbiljno razmišljanje.
meni kažem, žao me, ja apsolutno prihvatam, to je sada, mislim, stvarno gorući problem, ali evo ima naznaka da, da krenemo u mnogo ozbiljnije rješavanje tog problema. No, do sad. Jasno. Trebalo je možda i ranije, sigurno, ali nije kasno. Da, tako da. Je. Hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Bio je sa nama Ljuborad Stevanović iz javno-komunalnog preduzeća Mediana. U nastavku govorimo o paketima hrane za one najugroženije. Naime, prethodna dva dana podeljeno je negde oko 600 paketa korisnicima koji imaju pravo na narodnu kuhinju. Dakle, svi oni koji uzimaju obroke u narodnoj kuhinji dobijaju i ove pakete koji su dovoljni za dva meseca. Juče je bila podjela u Novom Selu u Nišu, a od 10 sati danas podjela je u Crvenom krstu u Niškoj banji. Evo kako je to juče izgledalo.